Poštovani gledalci, jedna od najvećih atrakcija u Tešnjaru svake godine jeste i Ljilja Gatara. Evo, prvo što ćemo da uradimo jeste da ćemo nju da pitamo kakva mi je sudbina i da li ću se ja uopšte udati ove godine. Evo, Ljiljo, kakva je situacija? Ajde, sve ću da ti kažem, neću da ti lažem. Lepo i kod, znaš šta? Udaci se nećeš godinu dana, ali se svi da jure za tobom. Majke mi, ne treba ti ni travka, ni mirisavka, ni ono drugo da prostiš, ali što ti on njemu bliže, njemu se sve više diže, ono malo kose na glavi, nekomu se živci pometali. Iška srama zbija. Jao, ali to se tako kaže, boga mi, svi oni lete na to, svaka ti čast, jesi i stasi glas. Imaš i stasi klas, hoću da ti kažem, neću da ti lažem, boga mi, ona ti jedna muti nešto, ali ne možeš ništa ti zamuti, ko je šiša? Jel vi verujete u te stvari, u magije i tako to? Jel veruju ljudi u to? Verujem, ali ti baci na tri vode, neko odnese, gde se one dve vode sastaju, evo gradac Kolubara, ali ti kažem, vode će ona voda, nećeš videti, a svi će da jure za tobom, bit ćeš kao med. Hvala Ljiška. Evo sad ćemo malo da uozbiljimo stvari. Ljilju ćemo pitati. Ljilju, čao, čao, ceo grad je već zna. Pitaćemo je Ljilju, koliko može na ovim manifestacijama da se ulepša veče Valjevcima? I šta je neko vaše mišljenje uopšte o ovoj manifestaciji? Ko ume, ima duha i smisla, on će ulepšati i Valjevcima veče i sa strane gostima. Ja mislim za sve, za svakoga pomalo ima sve. Šta je ono zapravo što Valjevu fali? Šta biste vi, na primjer, evo konkretno imamo sad u Tešnjaru, šta biste vi sklonili i šta ne bi uopšte dozvolili da se desi? Pa ja bi sklonila neke gluposti što oni svi to najavljuju i sami to prave, a ostavila bi ono čisto što je uvek za kulturne manifestacije i što se dešava. Veruju li ljudi, naši Valjevci, u gatanje? Da li vas shvataju ozbiljno? Pa boga mi, večera su svi mislili da sam ciganka i ozbiljno me shvatili. Ali jedan kaže, jao, sestro, lepa, pomozi mi nešto, ništa neće ova moja da mi, ni da me pogleda. Jel ti daju pare? Jesi nešto zaradila, nisi? Nisam ništa, nema veze, ja to sve od srca radim i gledam u dlan. I gledam u dlan i gledam u oči i gledam u njih. I gledam u njih da mi poveruju, ali niko ništa. Ali evo, evo, vidiš kako gledaju. Te znam, sad ćemo. Poštovani gledalci, evo, čuli smo Ljilju, čao. Vi naravno znate da u narednih 10 dana, koliko je još i preostalo, znate gde se nalazi, ona je tu negde u Tešnjaru, ćete je naći. Ako želite da vam kaže da li ćete imati više novca, da li ćete se udati, da li ćete se razvesti, što da ne, možete nju da pitate. U Knez Miloševoj ulici mladi su kao i svake godine izložili svoje igračke i rukotvorine na prodaju. Neke figurice koje smo same pravile, neke igračke, tako razno razne stvarčice, neke narukuće, šnalice. Uglavnom sve džiđe za devojčice. Pa skupljala smo ono, to je bilo naše, pa odlučila smo se da napravimo malo mesta za nove stvari. Moje štand je pramenovi za kosu od pamuka, mislim pamučnog konca. Onako iz igre smo to naučili, pošto smo ovde već duži period, ovde mi radimo, pošto ja sam druga srednje, ovde mislim da smo ovde od svoje 6. i 7. godine prodajemo ovako igračke i tako smo došli od te ideje, igrali smo se i tako smo došli od te ideje da pokušamo da pravimo po jeftinijoj cijeni to što rade na moru i tako smo počeli da pravimo to. Komunalna policija je pokušala da prekine ovu tradiciju i sprečila decu da na nevin način zarade za džeparac i pritom se kvalitetno druže. Ipak, oni najuporniji su se vratili. Pa bili smo oterani, ali smo se vratili zato što smatram da ništa loše ne radimo. To što pokušavamo da zaradimo, mislim, zaradimo za naš džeparac, za nas, onako, da imamo za sebe. Mislim, smatram da ništa loše ne radimo, zato smo se vratili. Poprilično nas je bilo, dok nisu došli oni ljudi. Iz komunalne policije tražili su da pomerimo stvari. Rekli su da nemamo one dozvole za prodaju. Većina dece je bila sklonila, još 2-3 je bilo ostalo. Među kojima sam bila i ja sam se svađala sa jednim policajcem i rekla sam da ne želim više puta. On mi je rekao da su svi sklonili pa da moram i ja. Ja sam rekla da ne želim ponovo. I on je na kraju zapretio da će mi uzeti stvari. I sad i po sada sam se vratila, a žao mi je što sam se bila sklonila onda. Trebalo je da ostanem. Mi smo mnogo tužni, dosta dece je plakalo dok su se kupili i nisu razumeli zašto uopšte. A
Rekla sam, vrlo smo tužni i nisu znali zašto. Da, nepravda. Zato što mi smo se spremali za ovo mesecima pre ovoga, a niko nam ništa o tome nije rekao. Deca su se radovala i rekla sam, nije radi zarade, već radi druženja i zato što volimo da pokažemo šta znamo. Otvaranje, odnosno prvo veče tešnjarca, možemo reći da je proteklo u najboljem redu. Najstariji deo grada ponovo je zaživeo i postao najmasovnije sastajalište svih ljudi koji slave najčuveniju gradsku manifestaciju.